A naravno, ja sam nekoliko dana bio u zatočeništvu u Beogradu, u hotelu Metropol, sedeo u apartmanu, već sam bio poludeo, nisu mi dali da izađem, da prošetam. Tu vam donose hranu, tu vam donose piće, novine da čitate, gledate televiziju, filmove i tako da pričujem neke bajke i tako da vas uspavaju. Sećam se da ono kad su javili, kaže idemo, krećemo, idemo na UFB Savez Beograda. Ja kažem, su poslali ovi, kaže, krenuli su u kolima. Ja kažem, kako krenuli čoveče, pa nije to mali mokri lug. Papiri su došli negde u pola dva ujutru, sat i po zakašnjenja posle praznog roka, ali naravno ja sam stavio potpis u minut do 12 i negde oko pola dva ujutru papiri su došli, ali dobro su ovi prošli, auto koji je došao, znači dobro da ih nisu rastavili, jer je bilo na hiljade navijača ispred koje su željno čekali taj papir da bi se ozvaničio dolazak Dragana Stojkovića od Crvenu zvezdu.